odakle su on došli odavde, odavde. Ovde se popijeli, ovde bili, ovde se penjali vam. Samo, evo vidi ovo, da mi je Allah dragi dao, samo da je vidimo ovde, alo. Sad bi ja bio na robiji 20 godina, 30 bi ja dobio. Alo, evo, samo tu, Allaha mi jedinog. Ništa drugo, samo da nisam zaspao. Samo da, da nisam zaspao. Jednu stvar, alo, ja još ti nešto reći. Ovo je Sarajevo, alo. A onda juče si govorio ja Sarajevo pičke, brate. Sad vidiš pa Sarajevo. Pičke jesu. Pa pičke, a da ti kajem što su pičke? Zato što je Sarajlija pokazao gdje ja živim. Sarajlije su pič, ožda ti kajem što Sarajlija je dokazao gdje ja živim, alju. I to je to, alju. Ali nije alju, vi sve ba da shvatite, samo u nešto u životu. Samo. Evo te biko džaba zapalio auto. Jel tebi ko došao džabate na pol? Alo, ali ja sam zaslužio da mi se auto zapali. To je to. Ja sam zaslužio, meni se nije, ja sam zaslužio da mi se auto zapali, ali kako se meni zapalilo, ja samo kajem, ja sam mlad, i to je to. I kad su, ja znam i ko je. Kad se njemu neko zlo desi, kad bude u problemima on, ja se smijem, kleberim i dođem ja. Kad tad? Za godinu, za godinu, za pet, za pet. Kad tad te ufati neki, znaš kako te Allah ponizi, mene je sad Allah upomenuo, da se čuvam. A mojem ljudima, svađam se, diram ljude i kad bi se nešto desi, jahaj majko, nije, nek su mi zapalili, jebijem ti auto. Nek, trebali su pucat mi po kući, trebali ste doći. Ali ćete doći, sljedeći put dođete, ja ću ubit neko.